pitanju je u stvari planinska trka i mi se inače bavimo planinskim trčanjem, mi smo sportsko udruženje koje se bavi tim sportom. U planu je znači trka koja se zove Jerma Golden Trails i ona će se održati u specijalnom rezervatu prirode u kanjonu Jerme 25. maja, znači sada za vikend do subotu sa početkom u 9 sati. U sklopu znači ove trke održat ćemo dve trke. Trku na 35 km sa 2000 uspona i trku na 7,5 km sa 260 metara uspona. Detaljnije o trkama ispričat će vam Jovan, a ja ću vam ispričati samo nešto ukratko o samoj organizaciji trke. Želim da kažem da s obzirom da je ovo prva godina, da imamo jednu lepu cifru od 120 prijavljenih trkača iz 6 zemalja. Imamo prijavljene znači iz Crne Gore, iz Srbije, iz Amerike, Bugarske, Francuske, Makedonije. S obzirom da je prva trka, mi smo zadovoljni odzivom trkača. Imamo i najavu od jednog trkača iz Kragujevca koji je naš olimpijac u maratonu. Ovo će mu biti prva, da kažem, planinska ili trail trka. Tako da mislim da smo ispunili neki cilj za ovu godinu, a to je da počnemo uopšte sa organizacijom trke u kanjonu Jerme i na Greben planini, da promovišemo ovaj kraj i da dovodimo što više sportista i trkača, da popularizujemo ovaj sport.